Danas mi je Impe 24 sata sluga u džungli. Tako je, ljudi, dobro ste me čuli, pa će si im padne jest dobar, ej. Ne. Pa nismo se tako dogovorili. Pa šta nismo se tako dogovorili, stani, bale, jesam ja te bio sluga u tvom videu kad ikad, jesam li? Jesi. Pa ja sam se bunio, nisam, mislim, pa jesam, ali... Pa nije, ali ja sam mislio da nećemo tako brzo. Pa šta nećemo tako brzo, majmune, jedan? Pa došlo, halo, došlo i moje vrijeme, znači došlo i moji 5 minuta, ljudi, lajkujte ovaj video, koliko ćemo lajkova im padne? Boli ima briga, ja sam sluga, šta, nešto... Šta bolite briga, govori koliko, baš zato što sluga, govori koliko lajkova. 15. Koliko? 15. 15 lajkova, ljudi, idimo sad odmah. Nego, gledaj vamo, halo, gdje ćeš tamo, nemoj bježat, znači dolazi ovamo, Impebola, nemoj se... No, mislio sam da nećeš primijeniti. Imam jedno veoma ozbiljno pitanje za tebe. Znači, želim da mi objasniš šta je ovo, šta je ovo, ko je napravio dvorac? Ko je napravio dvorac, stil Krško, govori? Ma ko, ja pravim ovakve dvorce, ko pravi ovakve dvorce, a? Pa ne znam, pa doduše Krško, 100%, on je i onaj dvorac u onoj džungli napravio, ja mislim. Ne, malo ču, ja mislim, 100% on napravio, znači, uglavnom, ljudi moji, Impe, ja možda i da odemo do tamo, a? A, da provjerimo, hajde. Pa, ajde, provjerimo, buraz, da vidimo šta je to Krskadin tamo napravio, ljudi moji, da li to valja ili ne valja, slušaj, ako ne bude valjalo, e... Samo da znaš, bit će zadatak da srušiš ovaj dvorac. Samo, halo. Pa neću ja ništa da rušim konju. Nema, Impebol, ti si sluga. Pa kako tuđi, ništa ne interesuje, dolazi ovam. A isti je kuli u prošloj sezoni, jel de? Sličan. Pa dobro. Pa jest, sličan jest ti. Veličina i to je tu. Sa dimenzijama ja bi rekao da je to to. Ja. Glavo malo. Impe. Gdje ovo? Budale, šta je stavio? Impe? Pa što je ovo ovako, alo? Ovo je identično koliko onaj prošli dvorac, Impe, ovom se ne sviđa, bježe da ovdje. Nije identično. Pa kako nije identično, šta nije identično? 100% nije identično. Kako bila nije identično, čovječe, si lud? Pa ja mislim da nije identično, ali nema veze pusti dvorac kod da je bitan dvorac. Pa dobro, nije bitan dvorac, ali bitan je dvorac, kako nije bitan dvorac u džungli, majmune, jedan je normalan ti. Ja, bitan je dvorac sve dok smo mi ovdje i dok gledamo dvorac, moje vrijeme prolazi, to je najbitnije. Ja, doduše, slučaju, dolazi ovamo, Impe, dolazi ovamo. Znači, smislio sam jednu brutalnu ideju. Znači, ne znam da li će se dopast ili šta će, ali ti moraš, znači, da prankuješ Krška za mene, nemoj me udarat, znači, nemoj me udarat džaba. Šta trebam da uradim? Da prankuješ Krška. Mhm, ja. Slušaj, samo da ti objasnim, ukratko. Ukratko, brate, znači Krsko je mene prvi prankovo. Ja sam njemu vratio, sad smo 1-1. Znači da ne bilo 2-1, za mene ovaj put ti napadaš. Znači ti ideš da prankuješ Krska. Ja moram za tebe da ga prankuješ. Tako je, ne moraš za mene, ti za sebe ga prankuješ. Ne znam. Šta da uradim? Pa slušaj, nek bude nešto sa TNT-em. E sad šta će, tačno to pojma ne, moraš da smisliš. Eto, jel pošteno? Aha, aj, pošteno, ali vidi da li šta je napravio ovdje. Šta mu je ovo, majke? Gledaj, molim te, on je ovdje neki predsjednik. Govornica predsjednika, nisam vidio međutim. Kakav vam predsjednik, ko je izglas u njeg za predsjednika? E, a to, ja sam se pitao što ne znači... Pa kakav budala... Ja nisam sigurno glasao za njeg, a pogotovo rekao što ne 100% nije glasao za njeg. Pa stani, a što ti misliš da ja ne bi za njeg glasao? Da čujem sad. Nisam valjda glasao. Nisam uzbio, nemam pojma šta je. Zadatak za Šoneta, šta je ovo? Pa imam ja zadatak, ja vidim. Pa kakav ti zadatak? Napravi svoj kip. Pa isti zadatak. Isti zadatak. Pa jel ovaj ček normalan? Halo ljudi, pišite dole u komentarima da li želite da napravim svoj kip u Minecraftu, tačnije u džungli. A sad možeš da počneš, ja rec. Znaš šta mi je palo na pamet? Šta ti je palo na pamet? Kad sam vidio taj zadatak, rekao vidi kako bi se ovdje fino uklopila tri kipa, da imamo sva tri ovdje u ovom brdu. Pa realno bi, ali vidi. Aha, ovamo misliš, gore? Na brdu, ja. Joj, pazi, znači, realno ne bilo loše, brate. Znači, ne bilo loše, ali ja bi možda prije negdje svoj kip tam kod kuće grunao. Ja? Ne, ja bi negdje to da budu sva tri kipa zajedno koji u prošloj sezoni... Pa ajde, može, napravit ćemo onda, slučaj. U sljedećim epizodama negdje tu na brdu ima da napravimo to i gotovo. A sad ti, znači, nemoj minja previše teme i bježat, razumiješ da kružiš. Nego, jes smislio šta ćeš? A evo tražim, ali slušaj Impe, nemoj nešto klasično, brate, da bude. Znači, nema... Ništa klasično, neću, sjeću ja već nečeg, ništa se ne skiraj. Dobro, pošteno, ljudi moji, ja ću malo da jedim. E, Impe,
A, šta je? Daj malo hrani, nije da ja nemam, već eto kad si mi sluga da ti malo doneseš šta. Nemam ni ja, imam evo 1, 2, 3. Kako nemaš, vidiš da imam međede, ja međede ljudi moji, dobro ovog sam imao i ja iskreno ljudi moji. Pijesak, ali, imam gdje pijeska. Znači treba ti pijesak, a zašto, a ja za TNT treba. I treba ti gunpowder, pa joj pa ti moraš i gunpowder da nabaviš, ja ljudi moji. Slušaj me ovako, dok dođe noć, ajmo mi negdje pijeska pravo, e znam. Impe, halo, proće vrijeme Boraz, proće vrijeme, znači idi u pećine, ništa me ne zanima, kako ne može, šta ne može konjim. Dođe, idemo po pijesak, što ne znači. Ajde, idemo po pijesak, mislim, ne idem ja, Impe, ti ideš po pijesak, zapravo. A gdje ću ti? Jo, pa ja idem za tobom, znači, da vidim kako ti radiš, ja ništa danas ne radim, ja samo naređujem i to je to. Jo, vidiš ti to, jo, znaš da sam čistio džunglu, bio smećar ovdje. Do, pa, kad si bio smeća? A bio neki dan, slušaj pa što ovako, bio smeća? Nema čamca, nema drveta, nema ništa, znači sve sam fino. Pa da li ti normalan čovjek? Ma, pa vidim ja negdje neke crafting table-ove gdje su bili, nema ih više, pa što pa to? Pa to ti kažem, pa očistio ja da ne izgleda ruglo da mu pa, džungla. Ja meće da bolam, kakvo ruglo kad ja hoću da nešto napravim, a naviko da mi je evo ovdje crafting table, ne mogu craftat zato što ti isponio, ovo sam primjer da... A nema to ništa, moraš kuć svoju da ideš da praviš, pa daj, bolam, ovo je iskreno jedna od ljepših stvari koje smo napravili. Jes, jes, ovo je znači Krskova kuća, jel tako? Znači, pa, koliko sam ja skonto. A pravili smo je obojica, ali pa, Krskova je. Pa Krskova je kuća, šta, kakve veze ima vid noć, već pada Impe, pa šta noć je ovo pada, čeč? Nek pada, treba nam creeper. Ajde, čekamo creepera, mislim, ne čekam ja, ti ga čekaš, šta je? Ovog se ne sjećam. Kojeg? Ovog. Ja, ovo se vidi da je on pravio, bez uvredi. Znači, bez uvredi. Ma pa, ovdje šta? Mislim, dobro izgleda, ali ne volja ničemu. Šta mu je ovdje, brate mu? Impe, slušaj, halo, gdje otvori ovaj čest. Ja. Uzmi ovaj drt i izbaci ga iz česta vamo, majke. Ajde, ajde. Evo ja ću da osvijetlim. Ja si uzao čitav, hvala ti, ovo će mi trebat, pa da ne bude da sam ja ukruo nego si ti ovo uradio, ja? Ovo, vidiš ti, jesi bezobrazan. To je to, pa ne, nisam bezobrazan Buraz, ovo je tehnika, mislim, ono, snađi se što se kaže, ljudi moji. A što će Impe, meni veliko pijeska? Ne znam, nija majmune jedan, nego idi traži creepera, znači uzmaj gunpowder i ništa me ne zanima. Evo creepera, gdje je creeper? Ne, ovo je konjač. Ja bud, ali, znači, zeleno jesko creeper, ali ljudi moji, nije creeper 100%. Ajde, bolano, ćeš doći ti, džes čovječe. Da, pa konju jedan, pa halo, pa vidi šta si uradio, ba Impe. Pa vidi šta uradim. Gdje je još jedan, ubijaj ga Impe. Sad ću ga. Ubijaj ga, eto ga. Ajde, uuuuj, koliko si dobio gunpowdera, daj mi reći. 8 komada. Lažiš, pa nis puno, ja sam mislio da ćeš više. Popuni ovu zemlju. Ko da popuni, ne, ovo ćeš ti da uradiš, imaš ti zemlji. Imam 13 komada sam. Ako ti mogne biti dovoljno, to je to, ako ne mogne nikom ništa, šta radiš to? Daj mi ono, daj zemlju ti. Daj ću ti ja zemlju, šta radiš to? Skoči dole kad ti kažem. Evo ti ovako, sad popuni tu rupe. Znači nemoj da bude rupca jedna tu da... Dobro, konju jedan. Znači to mora da bude prvi. Ljudi moji, jes dobro ovo, pišite obavezno. Da li želite još ovoga da snimamo? Znači ja siguran sam da želite. Šta tebe boli briga? Ništa. Šta si skoristio? Vraćaj vamo, halo, ni vidio, vrat vam. Halo, šta da treba? Vrat mi tu zemlju što je ostalo, bolam, ostalo od zemlji koliko hoće. Eto, koliko je ostalo? 3 komada. 3 komada, joj, al lažiš, znači 100%. Boga mi, pa što bi tu kroz zemlju osti normalno čovjek. Ne, veze, baš zato što možda tebi treba ta ista zemlja, nisam siguran. Impe, te mi samo objasni nešto, zašto vi niste osvijetli ovaj most? Znači, Buraz. Da ga ti osvijetliš. Pa evo ja sam osvijetio već, znači kad ti ne, nećeš... Ne, ajmo da napravimo taj TNT, ćemo me prvo prespavat, a? Ne, pa ne znam, kako god ti hoćeš, Buraz, što mene tiče, slušaj! Ajde, pa ćemo se prema. Nema, odmaram, odmah pravi sad, znači baš zato što si rekao nema. Ja ne mogu da mi... Ništa me ne zanima, bolam, bolam. Sljedeći put ću reći, joj! Halo! Ne trebaju mi dijamanti. Pa hoćeš reći, sad hoćeš reći, je dobro si, ja vidiš, mogu sve, ali do duše, ma žao mi te nešto da mi ideš po dijamante, da budem najiskreniji. Ti mi te po dijamante. Nego da ti napravi, znači, TNT. Uvijem još jednog creepera, to mi treba, čekaj. Pa koliko tebi treba TNT, da mi reci, mislim, koliko si ti zamislio? Pa 2, 3. 2, 3, evo ti, ovo je previše, ja mislim. Šone, Impe, creeper upući, ja. Nekaka tamo, i onaki u Krskovoj, slušaj me, treba mi redstone. Redstone, pa gdje ćemo redstone naći? U stvari neću ja naći, pa ćeš ti naći. Znaš ti, jel ima ovaj, jel de? Ma 100%. A šta ako ti ja sad kažem da ideš u majna da ne kradeš više od njega? Nema, molim te. Neću, hajde, neću, žao mi te, znači neću, da vidimo, gdje. Ekstra. Aha, dobro, šta redstone ima, kad je ono u iskom? Osmislio sam nešto brutalno. Šta si osmislio, da čujem? Vidjet ćeš. Halo, ma vidi majmuna na mom krevetu spava. Neće, ide, ustaj, budi se. Halo. Halo, postavi, vrat krevet ovde.
Ma nisu, nije niko prno majmune. Znači, slušaj, ja ovdje spavam, a ti idi, vidi gdje ćeš, razumiješ? Aj, zdravo. Evo ja ću ovdje. Joj, ljudi moji, ja sam se naspavao, ova još hrči, pa ovo nema nigdje. Međede, konju, ooo. Halo, pa ustaj, pa jako će biti konjina jedna, slušaj. Ja imam još samo, mislim, malo vremena, razumiješ, da mi budeš sluga i to je to. Vrijeme ti je prošlo, znači, ko nikad, ja ne mogu da vjerujem. Lažiš da je prošlo. Nije još, halo, Impe. Ja ništa uradio. Jesi, jesi, zaćeš ti, nisi završio ovo za tim tim. Ja, mislim sa prankom. Opet se moram vratiti vam. Što? Šta sad? Treba li drvo? Pa, aha, dobro, drvo, treba, nema vezi. Zašto će drvo? Pa... Drvo ti treba. Ja, ima li sapling kakav? Sapling, eto tu ima. Evo imaš i bone meal, uj vidi bone meal, šta je ovdje, aj pa njišti ja. Jel ti treba uopšte bone meal? Treba, dok uzmaš sapling. Treba mi. Dobro, ponio sam. U tvar slušaj, neću ja nositi, evo ti nosi, eto tu pokupi ispred sebe. Super, odlično, hvala, zahvaljujem. E, šta nam dalje treba, crafting, ali Hrsko nema crafting table-a u kući. Pa nema, kad smo ti sklonio konjina jedna. Pa nisam ja iz kući odirao crafting table. Ma dobro, to ne znam, okej, da vidimo. TNT, evo ga. TNT, jedan... jes napravio? Koliko ćeš da napraviš? Pa koliko tri možeš? Evo, napravi četiri. Evo, četiri. Eto, pošteno. Šta mi još treba? Treba mi observer. Dobro, pošteno. Ja prijestavi nemam zašto. Prijestavi nemam. Dobro, e, baš mi je drago. Gdje ćeš sad međeti? Ajde gore da ti objasnim, čekaj. Aha, ovdje ćemo. Vidi, hoćemo ovdje da mu postavimo taj prank. Ovdje gdje je on mislio oko Mike da je neki predsjednik, a? Pa može, ali ovdje, tašto tu gdje sam ja udario tu postavi, tu, dobro? Ovdje. Jeo, pa kon tam međete? On će doći da sruši drvo, ja drveta majka moja mila. Znači on će doći da sruši drvo, jel tako? A ispod će biti TNT. I samim tim, on kad iskopa ovo drvo, tasti kad ociječe, znači TNT puca. A uuu, dobar prank, saka tep čas. Nema šta, znači stvarno talentovan. Joj, gledaj drveta na šta liči. Jaj, imaš još ovih saplinga, Impe. Ušuc, nadam se što neće eksplodirati ovo prije vremena. Nemoj, halo, nemoj se zezat, znači pazi dobro šta radiš. Samo da znaš, ja nisam odgovoran za ovo. Ljudi, ja bježim malo nazad, znači to je sigurno. Šta je? Kako ovo ide? Ne znam kako ide, kako ide da ide, znači sad ću ja popet ovdje na krov, razumiješ ovaj kući. Evo ovdje ja gledam, znači ljudi, odavde nam je najsigurniji, jesam to zapalio života. Hoćemo isprobat ću one. Nemoj probat, Impe, bola. Halo. Oj, nadam se samo krenuo kako treba. Jesi napravio, mogu li ja sići da vidim na šta to liči? Pusti mene, pusti mene. O, Impe to puca garant. A možda i ne puca. Nisam siguran. Da li će ovo rad? Ja vam sad, Impe, jel imaš još jedan sapling, jel TNT? Aj, napravit ću ponovno, slušaj, moramo testirat, znači da li ovo radi? Moramo testirat, ja, čekaj, znači... Joj, ljudi moji, ako ne bude radilo, bit će problem. Imam sve, tako idemo samo da napravimo. Nadam se da će funkcionat sad, da vidimo. Pa trebalo bi. TNT, dobro, evo ga TNT napravljen. Dobro, odlično, ja ne vidim ništa šta on radi, ali dobro je, mislim šta pravi. Ne ima veze, ja sam sluga, ali tako. Znači slušaj Impe, dolazi ovamo, sad ću ja tebe odrediti gdje ćeš ti to postaviti. Znači slušaj me ovako. Ovdje ćeš, evo ovdje. Što sam iskoristio dobro? Tu, gdje? Evo ovdje ja. Tu. Znači idemo jedan, dva, stavimo znači. Ako ovo ne bude radilo, pas ti sam da ne pogniješ. U stvari što s mene tiče, meni je sve jedno, ti ćeš ga iskopat. Dirt, iznad. Ajde. I onda ovdje stavimo observer. Ja sam ti stavljam. Ajde, probaj. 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 Puca li šta? Ne puca ništa, Impe, ja brek. Impe, međe da jedan to ne radi. Mislim da nisam observer okrenuo kako treba. E, to je problem, bježi odavde. Mislim da znam kako što. Jo, ljudi moje, znači imamo što. Sam da, znači da ćemo zaginti obojica i to je to. Ovako. Ajde sad. I? Ništa s Impe ne dešava, ja bi rekao. Ja bi rekao, mislim da ga opet nisam okrenuo. Pa bolam, pa da li ti međe toliki? Pa ne znam okrenut, šta da? Pa okrenut kako zna, pa bolam, moraš kontakt nešto. Ovo Impe to ne obećava, iskreno. A, misliš, da vidim sad. Ne obećavam. Možda treba međe da ovaj lever. Jesi siguran da... Što ćemo lever? Pa otkud znam, brate moj. Ne znam. Ne znam, stani, moram da skontam kako... Ovo bi trebalo ka dole, ja mislim. Ovo bi trebalo ovako da funkcionišeš, one, vjeruj ti meni. Ajde, ja te vjerujem. Slušaj, ja ću ovdje da stanem, pa ti to kad napraviš zove, jel može? Može, spavati. Evo, ovdje mi je nekako najsigurniji. Hoće li to bolan danas, e?
Pa jesi ti normalno? Ja mislim da sam sad okrenut. Ajde da vidim, bolam, ja ljudi moji, nikad, pa nikad. Ajde, već mislim da neće raditi. Jo, Ipe, čuo sam nešto. Čuo sam. Jel puca? Ovo radi. Dva rupe, Šone. Što je ovo? Koliko si postavio ovdje? Jedan ili dva? Jedan TNT. A tamo koliko si postavio? A tamo četiri. Au, Bora, slušaj. Ne, ne, ostavit ćemo ovako. Znači, sad ti tu rupu finu uzmi, zakopaj. Znači, ajde, baš šta je, ne moraš, znači, dole skroz. Samo tu površinski, razumiješ, znači. Otkud ti gres konjino jedna, da mi reci. Kakav gres? Pa mislim ovo čudo, drt. A sad TNT, brate, iskupio. Aha, pa je, ima i tog, upravo si, izvin, molim te. Jel ovdje onda sve kako treba, jel nije? De ti, provjeri. Provjer ti to. Mislim da nije, evo sad ćemo da provjerimo. Ajde, provjeri lijepo, znači normalno. Kako treba, sad ćemo... Slušaj, Impe, ostavi slobodno 4 komada. Znači tu koliko je bilo, toliko i ostavi. Ništa me ne zanima. 4 komada, siguran, brate, pa sve će da sluši. Stopo, što me, šta će, kako će sve da sluši, brate? Šta će sve da sluši? Sve sluši. Pa, postavi, postavi 3, 3. 3, 4. Aj, dobro, 4. Ajde, izlaz gore, izlaz iz rupe međede. Bojim se da išta radim ovdje. Ma znam, znam, šut. Slučaj, nećemo mi više ništa ovdje dirat. Postav tu još jedan blok. Znači, pa kur puklo da puklo sve što je ostalo. Pa sigurno će da pukneš. Pa ja, to je definitivno. Znači, to je definitivno. Tako da krskadnu ja ne bio u koži. A što se tiče tvog služenja, mene 24 sata gotovo, Impe. Znači, vrijeme je isteklo tako da u suštini hvala te lijepo. Ljudi, ja znam da ste vi uživali u ovom videu. Ako jeste, ostavite like, ostavite subscribe, Impetov kanal, a mi se vidimo i čujemo uskoro. Boj!